Prijatelju, da ti pokažem kako funkcioniše ovo sokoćalo. Ti meni da pokaži, kuda ja ne znam. Dobro, pokaži šta znaš, sebi. Gde ti je kupog? Evo, dobro, gde ti je menjač? Čeko! Sad ću sad! Pa ti si specijalista za kotačice! Kako se ovo zaustavlja? Pa kad ne stane nafta, sama će da stane!